Snimaš? Snim. To je ono klasično, moramo provjer uvijek uradimo. Ok, pozdrav svima. Danas vršimo test elektrošokera na meni. Tako je, elektrošoker. Znači, evo ga ovdje, imam ga pored još jednih divnih stvari za samoodbranu, fiber spray, a ovdje je nož, znači ovo sam kupio nekog shady ass lika preko Instagrama, znači ovo je elektrošoker, nije taser i ne znam ono, kako još zovu ljudi, stun gun i pičke materne, znači taser je trademark stun gun, a stun gun je ono, znači bukvalno pištolj, onaj što puca iglica i onda udari struja, ali to je skoro pa nemoguće nabaviti na našem tržištu, zato imamo ovaj kontakt elektrošoker. Da, znači kupljen je, pa neću u detalje, znači kažem, od shady ass lika preko Instagrama, nećemo ni u cenu ni ništa, ni transakciju, pa mislim, pogledajte vi šta je meni čovjek još prodao. Znači ovo rijetko na našem tržištu, automatic out the front, znači nož. Kako bi Dana White rekao, That's fucking illegal. da, pošto ne mogu ovo nešto da zakačim, baš, to je nekakav, ma ajde bre kuru. Ok, dakle, evo ga ovako, dođe s lepom futronom, montira se na kaiš. I evo kako funkcioniše mehanizam. Imate, znači ovaj kao switch, koji se znači drži, kad se ne drži on automatski pada, znači to je kao on-off dugme, ali to je, ima kao safety mehanizam. Znači, imate ovdje, ovo između. Ovo je baterijska lampa, mislim ne znam da li se vidi, da li svetli. Vidi se. Jeste, nije ni slaba. I ima još zastava Amerike. Ma, to tu, made in USA, ma, jeste, džoka moj, Kinezi. I onda uglavnom kad ga prebacite skroz ovako na crveno svetlo, on je sad on. Da, vjerojatno možda malo i lepo i morat ću da smanjim volume, ali nema veze. U tome je poenta. Da, gledaju random ljudi, ali nema veze. Sad. Što ne bi izrušili odmah i test na sebi, jel, ide život. Aj, satan! Čekaj malo sad. Aj sad, druga ruka. Jel što da ne, ja sam i ovako ruka. Prejak intro, što sve tiče ne mora ni ostatak videa da bude, evo te. Osjećaj je vrlo divan, znači kao da vas jebu crnci. To je odlično. Jeste, znači stani, ne znam, mi je ostalo, pa nije, ovdje se malo tek vidi, ali uglavnom osjećaj je kao neki tup bol, znači kao neko da vas ono udario i ne znam, peče, znači kao pekotina i onako utrne malo mesto na kojem se to desilo, tako da i to traje nekih 5 minuta, primetio sam, testirao sam ja još i pre ovoga videa na sebi, jel zašto ne bi? Tako da, uglavnom ovaj elektrošoker ne bi trebao da je toliko jak i ne bi trebalo da ima neke trajne posljedice, znači biber spray, pa manje opasan u suštini biber spray, iako je ono veće paćenje, ovo samo znači malo boli i onda prođe, ali da, od elektrošokera može da stane srce i ja bi mogao da umrem ovdje, ali nema veze. Nije me briga sam li živ ili mrtav, mislim malo ironično kao nosim life lore majicu kao ljubitelj života, ali volim ja život, ali ne volim, komplikovane. Uglavnom, ne bi trebalo da se nešto ozbiljno desi, neke komplikacije i mi smo stručnjaci, molim vas nemojte to raditi, hvala. Ok, sada testiramo da li ovaj elektrošoker ide kroz majicu. Moglo bi majica da mi se zapali, da dobijem srčani udar i svašta, ali valjda neće. Može Miloš. Ovo je moj čovjek, radi. Spreman i ajde, znači samo brz kontakt i pomeri. Može u abdomen recimo. Nije mi svejedno. Ovo je definitivno efikasnije nego na ekstremitete, to jest na ruke ili na noge. Osjećaj je kao da me neko pesnicom udario u creva moja i onako razdrmao ih i ispomerao. Tako da deluje ovo kroz majicu. Otprilike tu negde se ostvario kontakt, ne vide se neki tragovi. Majica prošla kroz majicu i čini mi se da čitava.
nema nekih oštećenja. Tako da funkcioniše kroz odeću. Ok, evo ga ovako. Znači, vršimo test elektrošokera u trajanju od 5 sekundi na meni. Pre svega, nemojte ovo raditi, znači disclaimer, mi ovo radimo radi edukativnog, ali i zabavnog karaktera i ja sam mazohista i volim bol i mi smo stručni u ovome, znamo šta radimo i preduzeli smo sve sigurnosne mere i radimo u bezbednom okruženju. Tako da ne preporučujem da ovo radite, mnogo toga može da pođe pogrešno, može srce da mi stane, 5 sekundi je puno, ovo će biti najgorih i najdužih 5 sekundi u mom životu, ali jebi ga. Šta reći, pripremam se psihički, fizički i lećim na pod, inače Miloš će da me šokira, jer, na primjer, ako bi on to probao sad na meni dok stojim, vratno bi se izmakao instinktivno i to, ali kada ležim neće imati neku šansu. Ovo je simulacija kako, ne znam, ona američka policija tretira crnce, jebi ga. Tako da, nek mi je sa srećom. E sad, ono što je dobro, ovaj šok je kineski, malo je slabiji od, jebi ga, malo više slabiji od onoga što koristi američka policija, tako da trebalo bi da prođem sasvim okej. Da. Ok. Znaš šta? Sad bi ti rekao da prekineš snimanje, ali neću. Radim ovo iz jednog dijela. Jebe mi se. Može odmah. Miloše. Na desnić. Da. Čekaj ja da onda odem vamo. Dobro. Tu? Da. Bojim se. Neću lagati, ja se jako bojim struje. I mislili smo da radimo, čekaj, nisam spreman. Test od 2-3 sekunde pre da se pripremim, ali razmišljam, uradim ovih 5 sekundi i miran sam. Ok, ja skanda tresem. Anksioznost. Ovdje. Nemoj kičmeni stup baš. Ovdje. Dobro, može. Šta, stavio si ga na on, mamu ti jebem, čujem da kriketaš. Da počne. Spreman sam, može, ajde. Pauza. Da prekinem. Može, ajde. Okej, evo ovako, ovo je prošlo srednje uspešno, ovo su bile neke 3 sekunde i problem je što, iako sam na zemlji, instinktivno čovjek krene da poskače i da se opire, tako da jebi ga. A moj divni prijatelj nema srca da nabije to meni baš jako i da drži 5 sekundi, a možda i bolje, zato što očigledno i nakon 3 sekunde pretnja je neutralisana, znači zaista nisam ništa lažirao, jebi ga, dese se konvulzije, znači organizam zatrese se ceo, jebi ga, mislim, šta ja da kažem, efikasno, dobra stvar za samoodbranu, ali ja i dalje kažem Biber spray je bolji. Sad ćemo probati ponovo, Miloše, probaj 5 sekundi ako možeš, ako ne možeš, nemoj. Znači, ovo je još jednom, ja idu pičku maternu, zato što iskreno nije mi dobro od struje, ali jebi ga. Može? Tu idu neki ljudi. Gdje sam ležu? Nije ne bitno. Sjajno, morat ću se ovo oprat, otresti. Znači, bar sam novo postao crnac. Tako je. Miloš, da li si spreman? Jesam. Pa ajmo jebi ga, koji kurac, ja radim si životom. Ovdje. Da. Reci mi se. Alhamdulillah. Jesam, ajde. Može. Lijepo.
Fuck! Zajebi! Kem, evo ovako, želim da podelim utiske, znači, na ovaj elektrošoker. Pa, kao što su vidjeli, vrlo efikasna stvar, definitivno može da posluži za samoodbranu, ali definitivno smatram da je Beaver Spray mnogo efikasniji zato što njega možete na distancu ima domet par metara i pogledajte taj video da vidite kako se tamo patim. Ne mogu da primotim uopšte! Efekat mnogo i duže traje. Pola sata, nakon Beaver Spray. Evo gledam, okej sam, ali no zapušen. Ćao. Živ sam. Ne mogu da gledam. Ne mogu da dišem nekako. Sve me peče. Bol kao bol od Beaver Spray ocenio bi to celokupno iskustvo i paćenje, pa ne znam, jedno 9 od 10, znači toliko gadno. E sad, ovaj šoker, on ne ostane neke trajne posljedice i to, ali jeste kao da bilo bolno i utrne ruka i onako peče, znači ko pekotina, ko na vruću stvar da sam se opekao. Znači, jeste bolno, ali bol brzo prođe, nije trajan i nije toliko strašan, tako da ipak bi ovo rangirao nekih, pa recimo, 6,5 ili 7 od 10, tako da nije toliko strašno, ali i dalje ja bi se više oslonio na Beaver Spray. Naravno, i ovo su dobre stvari za samoodbranu, ali ovo nije legalno za nositi. I jebi ga, znači elektrošoker Beaver Spray to je legalno za sve koji imaju preko 16 godina za nositi, tako da to sugeriram. I u suštini ovo ja nosim kao everyday carry švajcarac, znači ima nož, ali ima i druge korisne alatke, tako da ako vam već do oštrice nosite ovo. Tako da šta da kažem, nemojte ovo raditi kod kuće, znate to kao onako disclaimer, to si uvek kažu. Jebi ga. Hvala na gledanju, pozdrav. Ok, ovo je moje posljednje šokiranje, znači disclaimer, nemojte ovo raditi, ovo je edukativnog i zabavnog karaktera. Ovo je posljednji put da uradim, zato što, da, ne valja samo povređivati se, a ovo je jedan vid toga, tako da, stop it, get some help. Michael Jordan. Dosta.